dobro, šta je? Ajde, odjebi, molim te od mene. Odjebi. Zašto? Odjebi. Što si ti, ja... Odjebite svi od mene, sklonite se, ostavite me na miru. Što sam svi. Ti? Što sam ti napravio? Što sam ti napravio da mi to... Nisi ništa, nemam šta više ni sa kim da komuniciram, kraj, tačka, to je to. Što to zbog... Što... Zašto meni tako? Ne želim ni sa kim da pričam, to je to. Pa dobro, što sam ti napravio da mi tako kažeš, odijem ništa, to? Nisam dobro, razumeš? Nisam dobro, nisam... Ne osjećam se dobro i ja kraj. Ja super, meni super. Ne interesuje me kako je, nisam te pitala kako ti. Ne zanima me. Ne zanima te kako je meni? Ne. Da odjebem? Odjebi. Da odjebem, jel? Odjebi. A šta sam ti, šta sam ja tebi napravio? Ja ostavim, razumiješ, nemam živce više da komuniciram sa ljudima. Sa mnom nema živce? Ni sa kim. Ne samo sa, ni sa kim. Šta sam ti napravio? Ništa mi nisi, niko mi ništa nije napravio, ja sam kriva, razumiješ? Ja sam neko ko ne mogu da podnesem neke stvari, to je to. Ne mogu. Šta ne možeš podnijeti? Ne mogu da podnesem ništa više, ne mogu. Želim ja sada idem odavde i to je to. Viš da ja ne mogu nikako da odem. Jel viš šta mi se dešava da ne mogu nikako da odem, a koliko hoću da idem? Onaj ko želi da ode, on će i otići. A kako? Kako? Evo, reci mi kako. Ne znam, nađi način. A slušaj, to jebem vas u usta, sve vas jebem. To ću ti ja reći. Evo, jesam i pitam te lijepo, samo te pitam pristojno kako si, šta sam ja tebi napravio da ti meni pričaš ovako. Odjebi da se dereš na mene, šta sam ti ja napravio? Pitam te, tu si u izolaciji sa mnom igrom slučaja i pitam te kako si, ti mi kažeš odjebi, počne se derat na mene iz čista mira. Ja svima sam to rekao, ne samo te. Svima si to rekao, pa ja sam svi isto, isto, isti koš, jel? Umjesto da ti mene pitaš kako si i šta si... Ma šta ja da pitam vas, pijane koji se bijete, šta ja da pitam? Kao da ja nisam znala posljedice tvog pijanstva i svega šta će se desiti. Sam to tebi danas rekla ovdje. A s kim ti imaš problema u ovoj priči? Ja nemam nisak, ja imam problem sa sobom. Da, sa sobom. Sa sobom? Da. Zašto ga imaš Ima sa sobom? Problem sa sobom jer Zašto? Ja ću ga riješiti. Zašto ga imaš ja sa sobom? Ja ću riješiti problem sama sa sobom. Zašto ga imaš? Eto imam ga, što sam debil najveći. Što svima znam da pametujem samo sebe, sjebem. Jel mogu da pričam s tobom? Ne mogu, razumiješ, ne želim da pričam ni sa kim. Ne želim. Zamisli da ja tebi kažem da ti mene pitaš, kad si me pitala kad mi je loše, ej kako si, i ja ti kažem aj odjebi. I ti pitaš, pa što, zašto? Aj odjebi, neću da pričam s nisakim, svima Dobro, sam rekao ajde, da odjebi. Dobro, ajde, okej, eto, rekla sam ti ružno, izvini, to je to. Okej. Okay.